video na mom kanalu, a današnja tema će da bude kako je Lav Trotski živeo, gde je živeo i kako je umro. Po slici znamo da je živeo u Ukrajini i da je bio iz bogate porodice, ali je svoje detinjstvo, veći deo detinjstva proveo u Sovjetskom savezu. Kada je odrastao bio je član Centralnog komiteta Sovjetskog saveza i član Komunističke partije Sovjetskog saveza. Znači, tada je Sovjetski savez bio pod državnim ateizmom, niko u Sovjetskom savezu nije verovao u Boga u to vreme. Bio je jedno vreme dobar sa Staljinom i sa Lenjinom, ali pošto je došlo do nekih neslaganja sa Staljinom tokom Oktobarske revolucije, kada su trebali da idu u jednu bitku protiv Finske, dogovorili su se da Trotski napadne s juga, a da Staljin napadne sa severa, ali Staljin to nije poslušao i tu su se oni posvađali i onda je Staljinu Trotski postao smrtni neprijatelj. Prvo ga je Staljin oterao u Tursku, gde Trotski nije našao svoj mir, pa ga je preselio u Meksiko i tamo ga je čak progonio, tako da u njegovoj kući dolazio jedan dečko koji mu je donosio novine, hranu, ali on u stvari bio član KGB-a kojem je naređeno da ubije Trotskog. I onda, dok je on ušao u kuću i rekao Trotskom da je doneo novine, dok se Trotski sagnuo da uzme naočare, taj mladić mu je nabio pijuk za led u glavu, 8 cm duboko. On je prevežen u bolnicu gde je zbog infekcije preminuo posle 2 dana.